sam bila mala, bila sam kauboj i uopšte nisam zamišljala venčanje, ali generalno, kad je došlo do toga da razmišljam na temu venčanja, ja sam uvek mislila da ću se venčati negde na nekom ostrvu, nas četvoro, petero, ali to se nikad nije desilo. Recept za pronaći savršenu venčanicu je obući 100.000, isprobati 100.000 venčanica i krenuti na vreme. Ja sam svojom venčanicom bila prezadovoljna na dan venčanja, ali kasnije, kad god vidim te slike, pomislim, bila je promašaj. A što? Pa ne, prosto, kasnije mi se to više nije sviđalo kako izgledalo. Pa sad kada bih se ne daj Bože ponovo udavala, verovatno bi to bila neka jednostavna, svilena, bela haljina koja onako ima možda neki mali šlep, ali skroz nešto na bretele, najjednostavnije što zahteva visinu i vitku figuru. Da li bi se udala u starkama? Da, definitivno, verovatno ću se udati. Mislim, morat ću da ispoštujem onaj moment mora, da budem u štiklama, ali čim izađem iz crkve, odmah starke i to je to. Da, isto bi imala džepove. Ivana je tačno pogodila ono što ja volim. Venčanici si sanjala kad si bila mala? Pa kad sam bila mala, moram priznati da sam kao i ostale devojčice ipak zamišljala da budem kao Pepeljuga. Da imam veliku venčanicu, ali sad naravno kako godine idu, kako se menja moj stil oblačenja, sad je to nešto totalno drugačije. Kad si bila malo mlađa, jao, to je osoba za koju bi se ja udala. Pa nikad nisam ja to nešto, nisam ja kostale devojčice razmišljala o tom venčanju, nego eto samo vola bi da imam veliku venčanicu i da to tako izgleda, ali nikad nisam zamišljala s kim bi to bilo, kako bi to bilo. Starke, definitivno to sve. Pa ovo je venčanica slična jednoj koju sam videla u jednom spotu koji se zove November Rain Guns N' Rosesa i moja inspiracija je zapravo to. Evo imam sve potrebne metale, kamenje i tako, malo u rockerskom fazonu. Da, ja volim malo neobičniju, ali venčanica, ne znam kako će izgledati venčanica u kojoj ću se ja udati. Mi smo čuli da si rekla može, a koliko si spremna da kažeš da u neko skorije vreme? Pa ja sam spremna da kažem da na pravo pitanje, pravo muškarcu, da.